Ciao, guarda, Lenzo, Jesse, zombie. Didi? Ti si koja Dijana, ona brate ko da nikad nije jela. U trpezariju počinje večera od 6. Jemali dođemo oko 7. Jer sad ovdje kad sad najviše gužu ima muški prisiđu, oni njima ovako, odmah sprat, odmah dole kuhinja, a mi dok se iđemo se svane. I tad Nemo samo ja ovdje Irak. Ona stane za večer u 5. Znači devojka tako da nikad nije jela. Donese od kuće, bate, ne nudi nikom, barem nas kažem ko kažem smijete, dok se ponudila. Ja sam malo iskredno igrala. Nina, ti mi daš, molim te, ako neću, ne dam ga. Ona meni, bate, ne da nikom za mene. Znači, molim te. Ti, bate, kupiš čips, ne nudiš nikog. Onda sve je. Šta bi još mogu staviti? Ko? Ana? Pointsna sezon je dobra igra. Jest da je pristarila, ali to nije sve bitno. Znači, nam se malo bolje čujemo. Let's go! Cis! Igrat ću Counter, ja ga sam bio brisao jučer, pa ću ga skinut. Ostavite sub ako vam se ovaj video svidi. Biće pitanja i odgovor, ako imam neke pitanja, ostavit ću vam link u moje FB stranice. FB, Facebook stranice. Ubacivat ću module u Minecraftu. Očekujte 2 videa, u jedan dan ću moći izbaciti, svaki dan će biti klipovi, možda će biti 2 u dan, neki put 1, neki put možda i 3, sve zavisi koliko imam vremena. Jer smo sad za jednu nedelju prolazim u školu, mora se učit. I tako. Tako ima nađela i subili su hodba kene kako. Biće još neki klipovi tamo, Možda mi nećete zbog muzike u Pointsna sezon, to ću isključiti kasnije. Mene se jako dopada ova igrica. Ja gledam Serbian Games, po njega sam ja i počeo igrat Minecraft. Serbian je prešao preko 100 subscribera. Ja, 115.000 ja mislim da ima subscribera, znači čovjek snima baš. Ja sam Serbi. Dobro, to sam rekao u prošlom videu. Ja sam dao da snimam FIFA 2014. To mi vi napišite u komentare. Znači si... Sad ću, ja ovu pečurku zovem Tatko. Pa vi nemate šanse ni da prđate. Kako ste slabši. Au, sine, pa sad kad tu udari. Pa neće ga pipneš.
Gde je riba? I tako, bit će puno klipova. Ostavit ću moju Facebook stranicu. Ja sam danas krenuo s njom, imam jedan klip tamo na drugom kanalu, taj kanal sam obrisao, više ga ne koristim. Tamo sam snimao neke realne klipove, neke zebancije, kako bi neko rekao. Da li možeš od... Poslije ću utišat zvuk. Ne. Pa sine, mi smo ih razneli, znači Bože. Eto mi to zove, vidi ojko crnca, vidimo što. I to bi bilo to za obzob, dok vam svidio ojko crnca na Facebooku i... Malo sam umorao, neću više igrati. To je to za... epizodu. Ćao.